Ne samo što je moj današnji prvi gost, nego je i prvi put u Grand magazinu, prvi put sa novom funkcijom. Moram da priznam da imam malo tremu. Ali svakako vrlo poznato lice. Sarađivao je i zaista je se odlično pokazao na mnogim projektima. Mnogi uspešni albumi su iza njega, njegov bend takođe, ali ispred njega su mnogi poduhvati. Pričat ćemo o zvezdama Granda, pričat ćemo o njegovoj karijeri, ali ćemo pričati i o Miligramu. Aleksandar Milić, Mili, sa mnom u studiju u narednim minutima. Mili, dobar dan. Dobar i dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Mogu da se opustim, pošto tu je direktor, pa sad... Ma ne, kakav direktor. Nije baš svejedno, da, šalim se malo, naravno. Svi smo mi oko muzike, muzika je opuštena. Kako to da ste tek sad prvi put došli ovde kod nas u Grand magazin? Nismo se družili pre ovoga. Pa, ja mislim da bilo je puno te organizacije, puno stvari koje treba uraditi, pa ja mislim da samo vremenski nisam stigao. Šta se dešava ovih dana? Koliko ima vremena da se organizuju različite aktivnosti? Tu su i Zvezda Granda, tu su i kandidati, tu je i korona. Kako se organizujete ovih dana? Ova cijela godina je malo čudna, ali što se tiče Zvezda Granda, sve funkcioniše savršeno. Ja sam dobio tih 120 kandidata, jedan obiman zadatak, onako odmah na početku da ih uvedem u šou. I s jedne strane, stvarno to je jako puno energije, puno različitih talenata koje treba nekako sad u početku dati te prve neke smernice. Ali s druge strane, opet u tom njihovom razbijanju tog straha i prizlasku na binu, to toliko daje energije i meni i gledalcima, jer bukvalno vidim da imamo odlične rezultate. Moji stvarno izlaze opušteni, izlaze kao zvezde, izlaze onako puni energije i mislim da sad u narednim mesecima stvarno ćete uživati u tom. Čekajte, sada se vratimo na početak uopšte. Kako je došlo do poziva da se nađete na mesto direktora muzičke produkcije Grand? Pa ja mislim da je to neki bio logičan slijed. Ja sam vrlo rano, već sa 18-19 godina, sam ušao u taj neki biznis. I to prvo pa hit. Muzički, da, prvo je već prodao milion primljenika. Ja ne pijem, ali to smo Harry i ja radili zajedno. Varešanović. I onda, kako sam diplomirao u Pragu, poslije toga, odmah sam krenuo sa velikim projektima. Već 95. sam uzao Cecu, pa to 9 albuma zaredom. Sa stotine pevača sam radio tako po jednu pesmu, ali nisam mnogo svaštario, pa sam Bren uzao, pa napravio prvi album Mani Nikolić, pa Maji Berović i onda sam 2010. napravio Miligram. Tako da nekako navikao sam na velike sisteme. Ovo je moj telefon, izvinjam se, koji sam zaborio da isključim. Koli vas zove sada? Da, da, izvinjam se, to nije baš vjerojatno pristojno u emisiji. Tako da sam navikao da radim velike projekte, Ušće, na primjer, gdje imam po 2000 ljudi zaposlenih. Tako da ovo je bio neki logičan slijed, a i mislim da i Grand kako raste, kako raste i kako je do sada, na primjer, se pokazao da tu treba što više ubacivati ljudi koji mogu da doprinesu i da taj sistem bude još veći i još bolji. I to je moja osnovna uloga. Pored Zvezda Granda, tu je izrada digitalnih platformi koje će da okupljaju mlade talente, još neki formati. Tako da to je jedan zahtevan posao i mislim da će u budućnosti tu biti jako, jako puno prostora i za nove zvezde, i za stare, da im ponudimo neke pakete s kojima bi oni bili prezadovoljni i neke nove stvari koje ćemo raditi 21. vek i tako. Da, ima mnogo planova, ali sad ovo što ste rekli da neke stare zvezde ima mesta i za nove zvezde, koliko stvarno ima mesta na našoj muzičkoj sceni? Pa ja ne znam, znaš kako... Ko danas može da bude na muzičkoj sceni? Vidimo da i oni koji se ne bave muzikom, odnosno nisu se bavili muzikom, danas komotno pevaju. Pa znaš šta, ja imam tu neko svoje specifično mišljenje. Ja svakoga ko pravi muziku, svakoga ko se bavi muzikom, svakoga ko izvodi muziku i svakoga ko sluša muziku, ja podržavam. Meni je nekako od malena... Muzika je jedan deo mog života. Ja sam stvaraoc,
Ali mislim da i oni koji ne stvaraju, oni trebaju da slušaju i da uživaju, ali to balansira taj neki naš svakodnevni i duhovni život. Tako da ja smatram da svako treba da se bavi muzikom, svako treba da neka snimaju, neka prave spotove, neka rade šta hoće, radi toga što svi mi naiđemo na jedan nekako test, a to je publika. E, ono što publika odabere, koliko ja znam iz mog iskustva, mislim, ova košulja gužva sa sam. Ne gledaj, ti pođe. Ko da me kramaš bakal. Šta najde na test publike? Da je publika najstroži kritičar, ili tako? Ne, ja imam neko mišljenje da sve što je prošlo kod publike ima razlog zašto je prošlo. A ono što nije prošlo, a negde ste možda mislili da će proći, je li bilo takvih projekata? Ne, ja mislim da publika nepogrešivo to radi. Da, ne pogrešio. Nešto, negdje je bilo nešto zabagovalo. Ja imam tu sreću da sve moje pesme koje sam napravio pre 30 godina i pre 25 i 20 i 10 i 5, sve su nekako ostale i zaživele su i dan danas se sviraju i one stare i ove nove. To je neki veliki kompliment za moj rad od strane publike. A ja mislim da kad nešto je ambiciozno i krene se, a ne naiđe na takav neki odaziv, da postoji razlog za to. To kad bi uzeo da analiziraš da li je to tajming, da li je to taj pevač za tu pesmu, da li je tekst dobar na tu melodiju, da li je možda taj pakovanje, taj aranžman u tom momentu trebao da izađe ili ne. Tako da ima tu puno nekih činjenica, a i moram da kažem, jedan veliki činilac je faktor sreće. Kako nije, da. Faktor sreće, jednostavno nekom se desi. A nekome ne. Pa jednostavno, to je tako život. Evo, to sa 19 godina bila sreća, saradnja sa Harijem i taj prvi veliki... Pa nije, kod mene nije. Ja nisam baš nešto to na sreću. Ja mogu samo uplo pluća dobijem ili neku budalaštinu. Ja sam sve morao da odradim. Tako da, na primjer, godinu dana, na primjer, pre toga ili godinu i po, sa 18 godina, ja mislim i 17, ja sam imao tu sreću da imao sam neki svoj mali studio, napravio sam nekih svojih 16-17 pesama. Imao sam tu sreću da sa Bregovićem imam zajedničkog prijatelja. Dobro, ali bili ste baksuz prilikom tog prvog susreta, koliko sam ja mogla... Da, to je bio užas, da. To je užas. Ja sam tada snimao sve na magnetofonsku traku. I onda sam došao prvi put da ja nekog upoznajem iz estrade, imam 18 godina i to je baš Goran Bregović koji je bukvalno broj jedan. I tada bio, a i dan danas. Ja smatram da je to njegova pozicija. I sjećam se, imam tih 17 pesama i sad drhtim uopšte kako će se to njemu svidi i uopšte. I prvo, njemu nije bio prikopčan magnetofon, pa je on nešto 20 minuta prikopčavao svoj magnetofon koji nije koristio 3 mjeseca i sve, ali ga je prikopčao. I ja rekao, ajde, dobro, vidi kako sam smorio čovjeka. I uzmem onu traku da mu dam i ispadne mi traka i otkotrlja se preko cijelu njegovog stana. On je onako ima jedan salonski stan, onako starinski jedan, koji ima 25 metara onako i cijela traka mi se odmota. I ja ono, tad sam već počeo se znojim i rekao, je moguće da ja imam jednu šansu i pogledaj ti šta ja radim. I sljedeća slika je bila... Ja raspetljavam traku, a Bregović ima olovku u onoj traci. Znači, on je suflirao tome. I namotavamo. Ovo je taj moj drug i ovo sve i namotavamo traku, a ja je tamo tako. Ali, u svakom slučaju, on kad je slušao, rekao, gledaj, šta god budeš radio u životu, ti moraš da se baviš. Dobro, Brega je zaista neko koji i te kako... Čuje, da. I čuven i uspešan, ali hoću da se nadovežem sada na... Da ste vi negde sad u sličnoj poziciji, da merite talenat, da procenjujete ko će uspeti, a ko neće. Koliko je to zahtevna uloga nekome možda ne srušiti snove, ali mu reći promeni posao ipak? Od tih 120 kandidata ne možemo da očekujemo da će baš svako biti najuspešniji i velika zvezda. Pa ne znam, znaš šta... Meni je uvijek bilo žao što nekako jako rano me uhvatilo to da radim velike projekte, velike koncerte. Ne znam, ja sam isproducirao stotine stadiona, arena, turneju u Ceci, Breni, Miligramu, Ane Nikolić. Tako, stalno sam bio u nekim projektima i nikad nisam stigao da se bavim sa mladima. Samo Anu i Maju sam radio prve albume i na to sam jako ponosan i toga što su oni onako nekako vode tu novu generaciju u nekom dobrom smeru.
ali mi je ovaj sad, na primjer, neverovatan plezir što sve ono što sam ja u početku svoje karijere, makar kod mene sve to išlo astronomski brzo, nekako ja tako radim posao da sve pripremim i to kad eksplodira to ide velikom brzinom. Drago mi je da sve te neke dečje bolesti koje sam ja imao u početku, e sad mogu da nekako uputim kandidate da je zaobiđu. A sad, ja moram da kažem, da li su to brojke 100, 200, tu su 500 pevača, mislim, samo sam audiciju imao sa 300, Saša je birao sa 1200, na primjer, da spusti na 300, da bi ja odabrao tih 300. Mislim da njima sad u početku se čini, to će se sve brzo dešava, ali sve to je jedan težak rad i od tih brojki ostane vrlo mali broj njih koji su spremni. A ko ostane? Pa ostanu najbolji. Možemo da napravimo neku generalizaciju? Ostanu ti koji imaju potencijal, ostaju oni koji se najviše trude, ostaju oni koji pobede sami sebe radi toga i te strahove i čak od imidža, od načina pevanja, od vrste muzike, od sve. Ti moraš najteže u životu pobediti sam sebe. Ko pobedi sam sebe i tako je vredan i ima potencijal, e onda mu treba taj faktor sreće. Treba mu taj faktor sreće. Na tom spisku nikad kraja, mili. Pa nema, ima 4-5 stvari po meni, po mojoj nekoj teoriji. A koliko to ima odricanje? Čega ste vi morali da se odreknete? Pa ja lično nisam morao mnogo toga da se odričem radi toga što meni je to bio poslije, ja sam diplomirao biznis administraciju u Pragu, ali meni je to uvijek bio hobi koji se pretvorio u posao i koji nikada moj motiv nije bio novac za tim, nego to je posao koji sam radio za novac, a radio bi ga i besplatno. Znači, potpuno isto, da radim u banci, ja bi došao kući, uzeo gitaru i počeo da... Koji imali šta bolje od toga? Zato kažem, ne mogu da kažem da je meni bilo teško, bilo je, ja sam jako ambiciozan u... Ili ne radim ništa, ili kad radim, onda stvarno radim to ambiciozno i predano i dajem onako 115% sebe. Porodica nije trpela, zato što i tekako ističete da ste... Pa nije zato što razume, ali te ambicije nekad pređu i preko tvog vremena i preko tvoje fizičke spreme i bukvalno se raspadaš, ali ja guram i dalje. Ja sam ti onaj tip, na primjer, sjećam se kad sam prvo Ušće, na primjer, radio 2006. sa Cecom. Ne znam, ja sam imao 2500 ljudi zaposlenih i izdavao i album, onaj Grom, Pile, onaj album Idealno loša. To znači, s jedne strane radim, završavam album, s druge strane organizujem koncert i sve se to sklapa u jednu stvar i ja sam tada odlučio da hoblem parket u stanu. Što se pokazalo kao katastrofalna ideja. Mislim, hoću da kažem, kad krenem sa tim svojim frljokama, šta ja sve mogu da uradim. Da, ne. I onda sam se vratio u stan i spavao sam par dana ranije u njemu nego što sam smeo. I od onog laka sam se otrovao. I to znači, u sred te frke ja sam dobio trovanje od ono isparavanja laka. Tako da, mislim... Kažem, nekad bude teško. Ovo da mi je neko pričao, ne bih verovala. Kako ste preživali taj koncert i album? Ne, pa bilo je sve savršeno i sve. Meni je sve to nekako normalno. Ali imam tu neku osobinu. Kad ima puno posla i kad nemam ni vremena ni mogućnosti da ga uradim, e onda ja uzmem još. Hajde da pogledamo neke fotografije sa vašeg Instagrama. Malo da prokomentarišemo. Da se ovako uživa u slobodno vrijeme. Tako je, da. Ovo je na Koponiku, hotel Rtanj, koji ima predivnu štalu sa predivnim konjima. I moram da kažem, ovo je od ove godine. I moram da kažem da je to jedan od najdivnijih utisaka ove godine. Jahanje 3-4 sata konja kroz šumu na Koponiku. A ovo smo Bobi i ja. Bobi Marjanović i vi. Koja je razlika u visini? Metar i po. Ovako od oka. Bobi je strašan i mnogo mi je
Jel trenirate u istoj teretani ili? Da, u istoj teretani kad je on tu, naravno. Ali neverovatni su mi ti likovi koji je, on je John Wick 2 glumio film, na primjer, ja stvarno volim Keanu Reevesa i pratim ga. Sad glumi s Adam Sandlerom. Znači, uspješan je i u sportu, i u svom nekom hobiju, i na tom je veliki, velika stvar da imamo takve ljude. A najveća inspiracija? Da, da, najveća moja, Nina, moja supruga, moja najveća inspiracija. To uvek ističete. Sve moje, da. Uvek to ističete i koliko sam mogla da pročitam, zaista vam mnogo znači ta stabilnost u privatnom. Je, kako da ne. Pa ja... Sve što ja radim dolazi iz emocija tih unutrašnjih, znači i komponovanje, i porodica, i razgovori. Nemam prostora da negdje, samo imam prostora za iskrene stvari. Ovo je sa snimanja? A ovo je sa snimanja, i ti si me, Nikola Tesla. Pošto ja sam veliki teslijanac i čak koncert u areni sam posvetio Electric Tour, se zove, i napravio sam celu binu kao elektranu s početka 20. veka, kao teslinu elektranu. Ja mislim čak i da ćete pustiti koncert sada. I kroz ceo koncert, na početku, u sredini i na kraju su išle tesline rečenice, koje po meni, oni koji ih razumeju, te rečenice im čine život mnogo bolje. Koja je vaša omiljena? Moja omiljena je bila ta koja otvara koncert, a to je ceo univerzum je napravljen od potpuno iste materije. To znači i ti, i ja, i ovaj sto, i kamera, i sve je napravljeno od potpuno iste stvari, od talasa koji vibriraju, i onda po kom osnovu se mi delimo? Po kom osnovu postoje te rase, vere, da se ljudi oko toga tuku ili dele? Ovu fotografiju sam izabrala zato što mi je bilo interesantno, em što ste u odličnoj fizičkoj formi, a drugo što je fotografisala Emina Jahović. Da, da, Emina je fotografisala. Gle, ja sam iskoristio koronu da jednostavno krenem i da treniram svaki dan. Tako od marta sam konačno došao na neko svoje. Bio sam gimnastičar i takmičio sam se baš i imao puno rezultata. Od svoje četvrte do 17. godine. I sad, kako je došla ova korona, konačno sam imao vremena da mogu da i treniram i da se posvetim sebi. A Emina je ovo uvatila, mislim, nisam ja stvarno ovakav, nego jednostavno... Pa to je Photoshop, pa ne znam, to se sklopilo. I svetlo i Emina što je fotografisala. Tako je, da, sve se sklopilo. Splet različitih okolnosti. Da, ali puno vremena provodim u prirodi, puno vremena provodim u sportu. Ovo je Dimarkus, moj koproducent u Miligramu, tako da i njih teram da trče, a ovo je Di Markus, DJ, a ovo je Markus, moj sin, Leo. Tako da imam dva Markusa i Miš. Gde ste ovo bili? Ovo smo bili u planini nekoj iznad turskih obala. Da. Hajde da se vratimo malo na Eminu, pa ćemo pričati o Turskoj. Družite se već dosta godina. Pa Emina je gostovala kod mene na prvom Miligramu, tamo gdje su bili Joksimo i Severina, Tifa, Lola, Libero, 21. vek, Žeko Samarđić, Saša Matić. Napravio sam taj album sa 10 izvođača i onda imao sam jednu pesmu koja je bila tako pop u tom nekom energiji koju bi Emina mogla da iznese. I tada smo se upoznali i mi uglavnom preko ljeta provodimo dosta vremena, a preko godine jako malo. Dobro, vi ste često u Turskoj. Da, da, ja volim hranu njihu. A, samo hranu? Pa, i hranu i prirodu. I hedonizam i ugođaj i sve. Pa, znaš šta, moram da ti kažem, čak sam i tražio razlog za to i shvatio sam, znaš, ono kad se uvališ ono 100 jastuka i ono i si oko tebe, to je neka moja energija. Posebno šta. Da, odmah sam se prepoznao. A, je li to znači da vidite sebe u budućnosti tamo ili ipak... Ja živim i tamo, i vamo, i u Evropi. Uglavnom, 6 mjeseci godišnje ne budem u zemlji, ali nekako volim da provodim na tim mjestima koja su mi inspirativna. Ali sad, sa vremenom, sve više i više u prirodi. Mene što priroda je to što me drži. Da. Hajde da poslušamo jednu muzičku numeru, pa nastavljamo razgovor. Ajde. U nastavku gledat ćete nas, Aleksandar Milić Mili i dalje moj gost u studiju broj 5 na Košutnjaku. Nastavljamo razgovor. Moram da se nadovežem na numeru koju smo slušali malo pre. Komentarisali smo ovako interno da jeste malo iznenađujuća za vas ova saradnja sa Jelenom Karleušom i numera Marihuana. Da, pa to smo surili ja.
sastavljeno je pisao ovaj, tekst, pa i zajedno smo ovaj, sastavljeno. A Jelena je došla u goste tu. Pa, znaš šta, ja moram ti kažem, ja sam jako ponosan tu pesmu. Kao prvo... Čekajte, ne čujemo vas ništa sada, bubica je nestala. Gde je nestala, mili? Ovo je sve deo uživo programa, šta da vam kažemo, evo tu je negde u košulji, sad će Mili da nađe bubicu pa ćemo da nastavimo. Mali brav, njedrima nesto. Šta bi dala? Sad je sve u redu, da, sad vas čujemo, da. Mili, sve što ste rekli ne važi se, da ponovite vi. U početku, gde sam stao? Jako sam ponosan na tu pesmu, i toga što ona je napravljena više kao neka sociološka satira. To je bilo prošle godine ili ova godina početak? Prošle, mislim da je prošle bilo. Ne, prošle godine. Prošle godine. Početak, da, ne mogu ni godine da lociram. Ali to je napravljeno kao neka sociološka satira. Da, i htio sam da napravim pesmu koja će da prikaže vreme u kojem živimo. I stvarno sve se radilo kod nas, oko likova koje mi predstavljamo tamo i sve. Tako sam Jeleni objasnio i Surili, ja smo imali tu ideju. Ajmo sad da prikažemo jednog pimpa, neki diler, neka sponzoruša i stavimo pesmu koja će biti hit kao vrata. I baš zato što je iznenađujuće, što to ne liči na mene, to će biti viralno. I upravo tako i bilo. Bilo je tako, zadovoljni ste kako je prošlo. Jer ja mislim da svaki umetnik mora u jednom momentu da oslikava vreme u kojem živi. I sigurno ću nastaviti sa tome, zavisi kakva nam bude ovo sredina, ali to je deo mog rada. Uopšte ne mislim da je to sa strane, nego mislim da to je deo mog rada i treba da bude neki varajet i da budu različiti stilovi. Da. Kako se slažete sa Jelenom Karleušom? Ja se sa svima dobro slažem, ali toga što u samom šovu Zvezde Granda svi smo mi tamo da se napravi... Nema nekih koškanja. Šta se dešava? A taj šov je napravljen sa koškanjem. Meni najviše ne odgovara to što kad moram da se derem tamo. Jer ja nisam navikao uopšte da se derem i ne volim da se svađam. Ja više volim ono što sam smislio za nove kandidate. Naprimjer, pošto mojih 120 novih izlazi uplašeni, prvi put su na bini, ovi su iskusni, bili su već 3-4 kruga prošli. I uopšte u tom radu ja sam prvo njima oslobađam energiju i nekako ih motivišem da oni izbace maksimum iz sebe. I onda jedini način da to uradim kako treba je da im ja non stop budem tamo i dirigujem. I šta se derete? Molim? Šta se derete? Ne derete, govorim za kandidata. Da, ali šta se derete ovako u takmičenju? Rekli ste da ne volite, da to nije vaš manir, ali da, vratit ću se na to. Znači, kad kandidat izađe, ja sam tamo, ja njemu bukvalno dirigujem da izbacuje što više energije. Ja sam non stop neki najveseliji gost tamo. I shvatio sam da je to jedina taktika kako ja mogu da obezbedim tim kandidatima da daju maksimum od sebe. A naravno šou ima i tu svoju reality varijantu gdje ono svako svakog nešto proziva. Ja nekad nisam baš, treću emisiju sam im rekao da su slepci svi pa su izlazili iz studija. Znači ima to, ali sve je to deo šova, sve je to... Jel se neko uvredio? Pa ja mislim da nije. Da. Ko je najsujetniji? Pa ne znam, ja lično ne ulazim u nikog od njih. Mislim da ne bi imalo smisla i da je mnogo bolje da me iznenađuje da vidim koliko mogu nešto pametno ili tupavo da kažem. Jel imate već favorit? Šta mislite, ko će... Imam, ja sam već sad počeo da lagano lociram ko bi mogao da bude mogao da bude i za finale, a ko bi mogao da bude za posao. Jedino što je to razlika kod mene, ja sam produkcija i svejedno je da li je to, čiji je to kandidat. Poslije kako se završi šou, znači ja od svih tih kandidata moram da izaberem nekoga ko može da napravi karijeru i da se u njega ulaže i da se njemu daju smernice. Da. Vidimo i danas da ništa nije čudno da se neke saradnje započnu pa nakon toga i završe. Kako ste vi najčešće završavali saradnje i koliko ste nakon toga i posle ih i obnovili? Niste nikada zatvorili vrata i da ih više nikad ne otvorite? Pa nisam. Ja ono, više poslovno to posložim. Uopšte nemam taj neki lični
odnos u poslu. Ako je neko dobar, na primjer Brena je, sećam se, došla kod mene 2008. Ona je neverovatan pevač, neverovatna zvezda, o sve, ali nije pre toga 15 godina maltene nije uspela da pogodi ništa što je bilo za nju. I meni je to bio, ja inače funkcionišem po principu izazova, meni je to bio izazov, jer takav pevač, takav glas, tako sve, da vidim šta ja mogu da napravim od toga i nastoja album Uđi slobodno i za par meseci smo već bili na stadionu, na arenama regionalno, tako da jako sam zadovoljan. A posle se to jednostavno izgubi se ta pozitivna energija oko svega i tu prelaze neke stvari više možda na lično i onda je bolje prekinuti saradnju, a ostati u dobrim odnosima. Tako se desilo i sa Cecom. 2006. nakon Ušća smo prekinuli, pa onda ponovo nije uspela da sastavi album, pa smo sastavili 2012. Ljubav živi i odmah izašli ponovo na Ušće 2013. i opet razvalili. Sam napravio onaj album Poziv. Tako da, to su neki energetski tokovi i kad se lepo sve sklopi, tada ja mislim da je nekako rezultat zagarantovan. To je ono što smo pričali sve u svoje vreme, da bude pravo vreme. Jednostavno tako se desi. Neke stvari ne možemo da utičemo, zato kad osjetiš nešto pravo, samo mu se prepusti. Da, da, ovo lepo. Šta se dešava sa Miligramom? Miligram je gotov. Ja mislim da će jako biti interesantan sljedeći Miligram, radi toga što nekako rađen je u ovo vreme kad smo imali vremena da uživamo u nekako u porodici, u svom vremenu koje nam je sad nekako dano na silu. Naravno, puno problema je tu izašlo, ali opet za komponovanje je to jedan mir, jedna čudna atmosfera i mislim da Miligram će biti jako, jako interesantan i planiram da ga uradim kao prvi. Da bude puno pevača, puno različitih energija, pogotovo nakon ove korone, sa predivnim pesmama, sa novim nekim stilom i da se svi stavu po tu kapu Miligrama. Miligram je u stvari naziv za moju muziku koju ja radim od pre 30 godina. Ja sam joj dao naziv, jer je toga što nekako ima svoj identitet, nekako je drugačija, nekad je dobra, nekad je loša, ali ima svoj, uvijek se zna ono, to je Miligram, to je Mili radio, tako da sam dao ime. I šta je na kraju, rekli smo šta je Miligram, a ko je Aleksandar Milić? Mili? A ne znam, jedan veseo, zbrkan, zaboravan tip koji svima želi sve najbolje. Da, i ja vama želim sve najbolje. Hvala ti. I mnogo hvala, Mili, što ste danas odvojili vreme, što ste došli kod mene u Grand Magazin po prvi put. Nadam se ne poslednji. A ne, poslije kakav. Da, pa ćemo se družiti onda opet. Čekamo nešto novo od Miligrama, gledamo Zvezde Granda svake subote. Mnoštvo ima novih projekata. Mnogo stvari od Granda sljedeći vreme treba očekivati i mi ćemo sve dati od sebe da to zaživi. Da, najbolje tek stiže, što se kaže. Hvala mnogo. I sad gledamo ono o čemu smo pričali, je li tako? To je onaj koncert koji sam posvetio, to je Electric Tour se zove i posvećen je Nikoli Tesli, gdje idu njihove rečenice. Evo, sad ćeš upravo vidjeti na početku jednu njegovu rečenicu. Gledamo, da. Hvala, Mili, još jedno. Hvala.